U galeriji Čedomira Krstića otvorena je izložba pod nazivom Socijalno distanciranje. Reč je o projektu galerije Art 55 iz Niša, koja i u vreme pandemije nastavlja sa svojim aktivnostima i ljubiteljima umetnosti prezentuje različite projekte. U skladu sa aktuelnim trenutkom napravljen je interesantan koncept. Ovo je odgovor umetnika na čitavu situaciju, dakle oni pronalaze svoje neke puteve i staze da iskažu sebe i ono čime se bave. Jeste tema zaista, da kažem, pesimistična, međutim, bez obzira izložba ima neku zaista posebnost u svim tim razmišljenjima i zaista postoji neka igra u svemu tome. Zajednička nit radova koji su deo ovog projekta su materijal na kome se radi i tema socijalnog distanciranja. U projektu su učestvovali umetnici Niške grupe koji su se rado odazvali da zajednički stvaraju. Mislim da su se umetnici definitivno vrlo brzo uklopili u celu situaciju koja nas je sve zajedno zatekla i snašla. Ne zbog toga što su se imali potrebu da se ili se spremali da se uklopili da promene neki režim svog života, mislim da su definitivno samo nastavili da rade ono što su do sad radili i tokom ovih nedelja izolacije i abstinencije od kontakata nastali su radovi koji su između ostalog i ovdje pred nama večeras. Postavku čine i dela Perice Donkova, Slobodana Radojkovića, grafičara Miodraga Anđelkovića i Ljubiše Brkovića. Brković za televiziju Pirot kaže da je u periodu izolacije stvarao jer se priprema za obeležavanje 50 godina umetničkog rada. U pripremi su dve izložbe i monografija. Tako da je ova stvar jedna od tih tema koja je izložena. Tako da mi se to dobro uklopilo, jer on je bio izolovan zbog godina, ja sam bio izolovan, tako da smo izuzetno komunicirali skoro na istoj talasnoj dužini, mailom, telefonom, ja njemu slao podatke, on je to sređivao, vraćao mi nazad. Evo i dan danas to radimo. To je obiman posao, ima dosta materijala, tako da sam ja imao tu srećnu okolnost da radim kod kuće to. I nije mi mnogo smetalo što ne mogu da lunjam, da se skitam. Pirotska galerija već sada razmišlja o narednim izložbama. Posle ove, ljubiteljima umetnosti u Pirotu predstoji postavka iz Fonda Narodnog muzeja u Vranju.